Žice su tamo. Brzo, tu je. Tu je. Uzmi je. Kako mogu žuti? Drži, ja ću je. Drži. Okej. Mic! Odi gore, brzo. Mic, vrati se. Mic gore. Jesi. Mic! Mic, dođi. Dođi, gled Mic. Hrana. Dođi. Ona dolazi kod mene. Dođi. Ona želi doći kod Dođi, gled hrana. Gled, Mic. Dođi, gled. Tu dođi, tu. Da, odi gore. Odi na svoj. Da, tu. To, Mic. Gled, Mic, gled. Da, dođi. Dođi, Mic. Ne, Mic, dođi. Mic, gled. Mic, David, dođi. Ne, seka ti je tu. Dođi, Mic, dođi. Dođi, David, dođi, Mic. Cic zove. Dođi, Mic, dođi. Mic. Cic, možeš ti zvati Mic? Ne, dođi. Mic. To ona želi hranu. Dođi, Mic. Mic? Ne, Cic, van. Dođi, Mic. Poludit ću. Pauza. Dobro, no, ajde. Mic. Ok, dečki, to će biti sve za danas, onda... To je bila najstrašnija stvar mojeg života. Isto kada je moja mama strašila mene sa klavnom maskom. To je bilo prestrašno. I to je moj brat kriv. On je cijelo vreme otvorio kavez i to je za sve kriv. On je za sve kriv. On je to otvorio sam. On ne može sam otvoriti. A sada je Mic izašla. To je bila najstrašnija stvar. Sad sve okej. Sada sam ja samo okej. Onda ovo će biti sve za danas. Počnem plakati i onda bok ću reći, dečki, vidimo se sutra.